Nadam se da će Užice biti dobar domaćin. Ja prošle godine nisam učestvovala na ovom turniru i zbog toga se radujem što sam ovde danas i nadam se da ćemo prikazati dobru igru kao što smo igrali u Novom Pazaru, s obzirom da smo tamo osvojila turnir. Tako da očekujem puno od ovog turnira i nadam se da ćemo se naći na pobedničkom postolju.